Rešite mi kako je stacija što se tiče, evo vidim, vi ste skinuli masku da bi razgovarali, ali kako je stacija što se snabdevenosti maskama, dezinfekcionim sredstvima za vaše radnike i u kojoj količini imate dezinfekciona sredstva za rad u gradu? Da, mi smo nekako na vreme, da smo bili dovoljno brzi ili snalašili, pa smo obezbedili svu potrebnu u stvari količinu svih sredstava, dakle počnemo od onih za ličnu higijenu za radnike, dakle maske, rukavice, ona sredstva za, na bazi alkohola za pranje ruku, od limesa, eto da pomenemo i limes i da ih pohvalimo, bar što se nas tiče i s naše strane pohvale, a ne znam za ovaj druge, oni su nam odmah na početku prvog dana dali ogromnu količinu dezinfekcijnih sredstava koja koristimo za dezinfekciju naših kamiona, naših vozila, za dezinfekciju naših prostorija, podova, nameštaja, tako da sve imamo, čini mi se da ćemo imati do kraja vanrednog stanja. Što se tiče dezinfekcije ulica, mi smo krenuli, dezinfikovali smo pijacu, prvo taj prostor oko pijace i ove najfrekventne ulice. Zastali smo zbog ovog lošeg vremena, zbog snega. Verovatno ćemo već sutra krenuti dalje. Za sad imamo i taj aktivni hlor, odnosno natriju hipohlorit. Pa ćemo zadalje vidjeti kada se ta sredstva na manje, nabavit ćemo još neku količinu, ali svakako da imamo. Malo pre ste pomenuli na početku šta je obaveza privatnika, da, građana i tako. Dakle, bilo bi dobro da svako ko ima ta sredstva da malo dezinfikuje ulaze, kvake, vrata, ulazna vrata, malo ispred svojih prostorija, da dezinfikuju malo i taj trotoar ili već gde im se nalazi radnja, bilo bi dobro da se svi u to uključimo, normalno da jedan komunalac ne može sve da stigne, a i kažem vam, radi svoje bezbednosti bi to oni trebali da rade. Mi smo nekoliko puta dezinfikovali u onom trenutku o kome ste pisali, pa sam ja rekao da ste u pravu. Niste baš često rekao je to, ali ovog puta ste bili u pravu ispred ove Tijabarske male pošte i gore u Novoj Mali je stvarno bila prevelika gužva, bilo je to i ispred distribucije, tako da smo mi išli da taj prostor malo dezinfikujemo. Ja znam, evo neka bude neka poruka za sve, morate sami voditi računa o sebi, o rastojanju koje držite sa onim sa kojim se srećete i razgovarate, o ličnoj higijeni, a mi ćemo, kažem, preuzeti tu obavezu da održavamo higijenu na javnim površinama, na ulicama, trotoarima i da se nekako zajedno sa ovim virusom izborimo, koji na kraju nije baš ispod tako naivan i smešan kao što smo u početku mislili. Na dobrom smo putu, smatram da mere koje se preduzimaju jesu dobre. Eto, tu su sad i Kinezi sa svojim iskustvom i valjda će biti sve u redu. Sve zavisi od nas, od našeg ponašanja. Ako se mi ponašamo odgovorno, uništit ćemo taj virus. A eto, ljudi, budite odgovorni prema sebi i drugima, kao što bi trebalo da budemo i van virusa i van vanrednog stanja. Lepo je da u životu uopšte budemo odgovorni, ali ajde, ako nismo bili, ajde da budemo bar sad, pa da pobedimo tu pošast, kako je zove. Da. Gospodine Toliću, evo da poželim i vama i sebi da se što pre uskoro vidimo tu u vašoj kancelariji, s obzirom da sam ja iza kapije, da tako kažem. Pa gaze vas godina, ali dobro. Da, izdržavam. Hvala vam lepo. Pozdrav. I svim gradima i čuvajte se, ljudi, to je sad najvažnije. Hvala, gospodine Toliću. Prijatno.